Šok, veliki šef obavestio su drugare da nisu uspešno obavili zadatak i da će u to ime ovonedeljni vođa Milan Janković Čorba morati da navede jednu dobru i jednu lošu osobinu svakog zadrugara. Dragi zadrugari, dobili ste konkretan i jasan zadatak. Trebali da kažete jednu lošu i jednu dobru osobinu zadrugara koji sedi levo od vas. Pravdali ste loše osobine kao da nisu loše i ništa konkretno niste rekli. Zadatak je proglašen neuspešnim, svi ste kažnjeni smanjenim budžetima za 1000 dinara. Sada će Čorba kao vođa za svakog od vas navesti po jednu lošu i jednu dobru osobinu da ne bi došlo do nove kazne, glasilo je pismo. Čorba je krenuo da navodi osobine, a kada je došao do Miljane Kulić, oni su ušli u žestoku raspravu. Kobra je dobar čovek, voli da savjetuje. Bezobrazno je vulgaran. Mislim da to nije u redu. Jasno ljudima. Žan je dobar prijatelj, od prvog dana je pokazala da je otvorena. Iskrena, lukava je, oprezna lisica, ide šunja se, spremna je na sve. Miljana je zabavna, podmukla je, rekla je da hoće da ide sam u izolaciju sa Mišelom, opet rekao je Čorba. Ja to nisam rekla za kunice, izvrćiš reči, nisam ti rekla da postaviš meni Mišela za potrčke. Ti si podmukao zao, imaš nešto protiv mene. Nisi nimalo naivan, gledao serijaliti i pričao si Mikiju, rekla je Miljana.